Vi znate da naša bolnica unazad 20 godina ipak uvodi dosta nove metode, pokušava da prati dosta toga što se radi i na klinikama. Mislim da smo i mi za ovu godinu dve, evo videli ste preko konferencije za štampu šta i kako je sve nabavljeno. Tako da ne bi ponavljao neke stvari, ali evo tu je i iz oblasti laparoskopije kod ginekologije i kod hirurgije, hemikolektomija rađena. Nešto se novo planira. Mislim da imajući u vidu tešku situaciju u državi, da naša bolnica ista ipak dosta dobro radi, dobro je opremljena, a dobro i snabdevena. Znači, nije se dogodilo da mi pozajemljujemo neke lekove iz drugih ustanova, a događalo se da kliničkom centru Niš pozajemljujemo za naše pacijente neke lekove koje oni nemaju. Prema tome, kratko, dobro smo snabdeveni, dobro se radi i dobro smo opremljeni. A može još bolje i planiramo, kao što planiramo novi rentgen za operacioni blok i neku drugu opremu, ali kad stigne onda ćemo da se hvalimo. Šta vaše iskustvo kaže, šta bi nam bilo potrebno još? Pa evo, Goran više prati to. Direktor. Pa mi sledeće godine pokušat ćemo da... Čekaj samo malo. Znači, ovako gledano, počeli smo od prizemlja. Operacioni blok smo relativno solidno opremili. Imamo 4 nove operacijona stola i 4 nove operacijona lampe i jedan aparat novi za anesteziju. Dobili smo aparat za operaciju katarakte, to znate, trenutno je tender za novi operacioni mikroskop i očekujemo donaciju Tigar Tiresa da u toku naredne nedelje stigne i novi aparat za operaciju prostate. Tako da smo tu, na primer, puno toga uradili, imajući u vidu da unazad 20 godina se ništa nije dešavalo. Jedinice intenzivne nege su sada opremljene novim krevetima, automatski je pacijentima mnogo udobnije i konfornije, a osoblju lakše zbog održavanja nege bolesnika i pruženja tih interventnih procedura koje su nam potrebne. S ovim centralnim monitoringom smo zaokružili tu jednu celinu praćenja pacijenata. Ono što će nama biti prioritet, to su takozvani respiratori. Naime, po nekim pravilima svaka jedinica intenzivne nege bi trebala da ima onoliko respiratora koliko ima kreveta. A mi imamo 6 kreveta, a imamo trenutno samo 2 respiratora koji su 2004. godište, to je relativno staro, tako da će nam sledeće godine tu biti prioritet bar jedan novi aparat. Oni nisu ni malo jeftini, vrednosti su i do 4 miliona dinara. Najviše ako krenemo da pričamo, ginekologija nam je solidno opremljena, to pratite, unazad 2 godine se značajno popravila situacija, u planu sledeće godine konkurisat ćemo na IPA projekte i prekogranične saradnje, pokušat ćemo da opremimo još neke stvari. U planu je da pokušamo da obezbedimo aparat za anesteziju, da obezbedimo novi porođeni sto, da obezbedimo novi sto za reanimaciju beba i da obezbedimo nove inkubatore. Isto, veliki problem nam je rengen služba. Što se tiče ultrazvučnih aparata, tu smo solidni, opremljeni smo, imamo dovoljno, ali imamo problema sa rengenom, zato što imamo jedan aparat koji je dobiven od strane Ministarstva zdravlja, koji je u samom garantnom roku za 2 godine 18 puta popravljen. U zadnje 4 godine je radio samo 7 meseci i to je veliki problem. Mučimo se sa serviserima, radit ćemo opet defektažu i vidjet ćemo u toku sledećeg godine da li je ekonomski isplativo uopšte popravljati aparat ili ćemo da pokušati da kupimo neki drugi. U pregovori smo da obezbedimo celu pokretni rengen aparat. Ako uspemo da dobijemo pokretni rengen aparat celu, to bi uveliko olakšalo operativu i na ortopediji, i na hirurgiji, i na urologiji, svuda gde je potrebno. A s takvim aparatom bi imali mogućnost da nadogradnjom kasnije kupovinom portabilnih aparata za zbijanje kamena. Možda se vratimo ponovo na stare puteve kada je Pirotska bolnica bila centar SL tretmana. Tako da su to ti neki prioriteti. Ostaju nam još neke sitnice u smislu nabavke aparata za meranje koštanog denziteta za potrebe pacijenata sa reumatološkim oboljenjima i posebno za žene sa osteoporozom. U planu je nabavka video sistema za gastroskopiju. Tako da su nam to neki planovi, neke ideje za sledeću godinu. Koliko to budemo uradili, mi ćemo biti prezadovoljni. Zacrtali smo te neke ideje. Nadamo se da ćemo kao i ove godine biti uspešni, da ćemo sve ono što planiramo i da realizujemo.